I pozdrav drugari, dobrodošli na moj kanal, snimamo novu epizodu, tačnije novi tutorial kako da instalirate Sniper Ghost Warrior 2. Evo naravno ja sam tu igru skinuo nekad davno, tako da ono stoji što bi se reklo. Evo znači, link će biti u deskripciji naravno za download, i za Ultra ISO program, evo ga, to vam je taj. Evo znači, kada skinete bit će ovako Ultra ISO formato i možete preko ovoga Windara da ga otvorite, da ga jednostavno raspakujete što bi se reklo, ekstraktujete i nebitno ostalo. I evo ja ću ga ovako jer mi je to lakše. I evo njega ovdje, otvorite, evo znači imate ovdje crack. Evo vam ikonica igre kako izgleda. I evo ovdje setup. I šta idete, engleski naravno, ako ko zna poljski nek izabere poljski. Idete next. Pošto meni u C je pun disk nažalost, ja ću to u D da stavim, ovako. Želite na desktopu da vam ikonce na primjer obliku ovako ove. I sad na menu, ovo na startu, svejedno evo ovdje znači, to svi znate, želite install. I evo mi ćemo odmah ovaj crack da uzmemo, da kopiramo. Evo vidite, igra se tu instalira. Ali nema veze, mi ćemo krekovati to na kraju. Tako da pozdrav za sve moje drugare, posebno za Mariju i Vinka, tako da vidimo, pogledajte njihove pogledajte njihove gameplaye, moje naravno tutoriale i gameplaye, subscribeujte, lajkujte, šerujte, komentarišite, šta ja znam, samo nemojte hejtovati, to je općina glupost, to vam ja ne savjetujem. I ovo dok se instalira mi ćemo malo zaustaviti ovaj naš video zapis, tako da ne bi gledali što bi se rekao 20 minuta ovu igru, tako da pogledajte nas za pola minute.